Dušana, najprije sve čestitke za osvojeno treće mesto. Evo, čuli smo tvoju profesorku. Kako si ti doživao takmičenje i naravno, evo da čujemo tvoje utiske, kako se to bilo tamo kada se borba vodila? Pa, pre svega bih se zahvalio svojoj razrednoj, a i predmetnom profesoru računovodstva, Vidosavi Stanojević, što je, sve smo se to zajedno borili i stigli do toga kraja. Još od prvog razreda znali smo da ćemo ići na takmičenju i stigli smo, eto. Prošlo je sve u najboljem redu, zadovoljni smo plasmanom i to je nešto najlepše u sada. Prvi put učestvujem na takmičenju i za mene je ovo super. Jer bila konkurencija jaka? Jaka je bila i mali broj poena fali za drugo mesto, što je... Zaista veliki uspeh. Da. Da li je tvoje životno opredeljenje upravo u ovom pravcu? Da, tako, ekonomija.